U Šidu se ove godine održava 15. po redu Šidsko kulturno leto. U okviru ove tradicionalne manifestacije Šiđani su imali priliku da uživaju u koncertu grupe Vrelo. Povodom toga razgovaramo sa Natašom Tomić, osobom koja je bila pokretač ideje o nastanku grupe davne 1999. godine. Dobrodošli, moram da vam kažem da smo uživali na vašem koncertu i kažite mi za početak odakle vam tolika energija? Hvala i mi smo onako puni utisaka. Svaki koncert je ono priča za sebe i publika i ambijent i nekako uvijek se desi neka čudo, neka čarolija. Učera se tako divan vetar duvao i pravio nam dekor na bini. Stvarno je fenomenalna energija, je uvijek prisutna kad se čovjek bavi ovakvom vrstom muzike. I uopšte kad ima ovako dobru ekipu sa sobom već, ovo će biti 20. godina. Tako da energije nam nikad ne presušuju i eto, mi to nekako gajimo, taj naš prijateljski duh, jedno drugi onako ponesemo i mislim da to ljudi osete. 2004. godine nastupali ste u Šidu. Kako ste zadovoljni reakcijom publike? 2004. smo mi bili još, više smo bili onako bazirani tradicionalni, da tako kažem, mada nikad nismo bili tipično tradicionalna grupa, uvijek smo neke obrade pravili. Tad nas je bilo jako puno pevačice, imali smo taj orkestar sa tradicionalnim instrumentima i fantastično je bilo i onda. I publika nas je tad divno dočekala i kažem, jako je muzika potpuno tad drugačije zvučala, ali savršeno i sad. Jednako nam je dobro bilo i tad i sad. Da se malo vratimo na vašu karijeru. Vi postojite punih 20 godina. Vi ste glavni krivac za sve ovo. Odakle je potekla ideja? Kad bi čovjek znao što će raditi u životu, to verovatno ne bi radio. To je tako izgledalo spontano. Grupa dece, ja sam vodila folklor i krenuli smo da pevamo, zazvučale su savršeno u mojoj glavi, u mojim ušima. Ja sam nas videla na velikoj bini, išla apsolutno prema svojoj viziji u tom pravcu i eto sad to izgleda ovako. Delo je tako kao lako. Sad kad se vratimo, ovako je prošlo kao tren, ali zapravo je to puno, puno posla, puno rada, puno, da ne kažem, odricanja, ono što svi govore, ono stereotipno, ali puno ljubavi i zadovoljstva. Sve to kad se smućka dobiješ Vrelo. Da li je teško danas ljudima plasirati nešto sasvim drugačije i posebno, pogotovo kada je muzika u pitanju? Ljudi to osete, stvarno, možda je teško je doći do ljudi, ali oni prihvate uvek nešto što je stvarno dobro. Mislim, publika stvarno oseti uvek pravu stvar. Nikad nisam vidjela da smo nešto sad prošli, da su nas belo gledali. Ne može energije jednostavno dopre do ljudi. To je naš zajednički kod i udarate direktno u srce. I nema veze sa kog si podneblja, da li si iz Srbije ili si iz inostranstva. Kad je taj koren nekako srodan i njima i nama, to je duboko, jako stara muzika, arhetipska i oni imaju to slično. Gdje god da zadreš bilo čiji koren, bilo koje muzike strane, doći ćeš do istog. Svi smo mi od nekog Indijanca potekli, tako da to u stvari zvuči svuda isto. Ritam je taj koji nosi i ljudi to osete. Vaš glavni motiv je tradicija u svakoj pesmi uz neki savremeni prizvuk, a samim tim vi održavate tu našu tradiciju i čuvate od zaborava na neki poseban i nesvakidašnji način. Takva muzika se danas zove world music, a što je sa etnomuzikolozima koji imaju negativan stav o ovome, tačnije o obradi tradicionalne pesme? Ne postoji nikakva vrsta borbe, to je nekako, trebalo bi da postoji neka saradnja, ali sasvim je dovoljno što su oni ljudi zapisali sve te pesme i što one postoje u tom pravom nekom, ako je to pravi tradicionalni zvuk, to je ono što je bilo poznato sredinom 20. veka, kad su počeli snimačiti, ne znam, kad su ljudi mogli to da zapišu, ako je to taj koren, on postoji, zapisan je i ne može da se ošteti nešto tako čvrsto, ne možeš ga razbiti, možeš samo jednostavno da ga izučavaš kao što mi u stvari radimo. Ajde, ovo možemo posmatrati kao neki naučno-istraživački rad u stvari. Pa to su radili i umetnici, slikari, modernisti, jednostavno su se bavili takvim stvarima, nije to ništa novo u principu u svetu umetnosti, da se ljudi poigravaju, menjaju forme, oblike i tako. To je sasvim prirodno. Imate mnogo nastupa van Srbije. Prethodne godine su vam, koliko sam mogla da ispratim, bilo izuzetno uspešne. Od takmičenja na BBC-u, pa saradnja sa Emirom Kusturicom, kakvo je to vaše iskustvo?
Pa sve je to fantastično iskustvo za nas bilo, taj izlazak iz zemlje i pojavljivanje stvarno sa najvećim mogućim umetnicima sa ovog našeg podneblja, ali boga mi i sa stranog. I stvarno smo imali prilike da radimo operu sa Kusturicom Vreme Cigana u Parizu, operi Bastilja, gde malo koji umetnik iz Srbije uopšte kročio nogom. Eto, to se nama dogodilo, da imamo sa njim ono, bezbroj predstava i u Francuskoj i u Rusiji i ne znam, Španiji, ne znam, sad više da ne nabrajam. A sa njima smo radili koncerte po čitavoj Evropi, to iskustvo je bilo stvarno neverovatno, to ono, mesecima si na putu i radiš i onda stvari tu stičeš i neverovatno iskustvo, snagu, da izdržiš sve to i da uživaš. Ljudi često ne mogu da izdrže kao naporno je putovanje, ali ne, to je ono što mi živimo, što volimo, nama je to sasvim prirodno, a da ne pričam koliko nas je to ojačalo u svakom pogledu, da još onako nam dalo snage da ne odustanemo, da se borimo i dalje, da zadržimo ovu lepotu koju imamo. I na kraju, kakvi su vaši planovi za budućnost? Za početak, ono što je sad u stvari onako nekom našem planu je da obeležimo tih 20 godina rada, tako da pozvaćemo vas eto da to zabeležite, to onako napišu neki omaž našeg grada ovih 20 godina i da se lepo družimo i tu u našem gradu Rumi. A 15 godina smo proslavili u Domu omladine u Beogradu, a ovo ćemo kod nas, tako da mislim da će biti lepo. A za dalje, pa svašta mi nešto mućkamo i planiramo, ali vidit ćemo šta će toga da se realizuje. Hvala. Hvala vam na razgovoru.